kad bi gledao ovako ljudski, možda nije ni korektno što kad čovjek se hvali da će nešto uraditi. Ali kada se desile ove poplave pa izgubljeni životi i tako dalje, onda sam malo razmišljao, već je krenula ozbiljna prodaja, ozbiljna reklama. Oko mene je uvezano jedno, otprilike 100 ljudi uključeno u ovu priču. Što muzičara, što gostiju, što oko televizija, novinara, tako dalje, da nabrajam. I sve te ljude, ja sam mislio da otkažem koncert, sve te ljude će ostati bez zarade, pokvarit ću sav onaj trud. E sad, ostvarit će svi svoje nekakve dobitke, da li materijalni, da li moralni, nije bitno. A moram li ja svaki put zaraditi novac kad nešto radim? Ne moram. Moj život i dalje teče, i dalje će biti, što mi kažemo, tezgi. To je taj neki naš izraz muzički nastupa gdje se može zaraditi vrlo pristojno. Pa što moram baš od svakog zaraditi? Ovaj put neću otkazat, a ono sve što ostane za mene. Onda sam ja to odlučio, ne da tražim neku organizaciju, pa da kažem, evo vam, pa da sutra žalim, joj, gdje li je to, šta li je to, nego sam konto do kraja. Završi što, stavit račune, kako ide, otiću tamo. Prvo što mi je na um palo, najugroženije osobe u ovoj priči, ne mogu svi vam pomoći, neću dobiti nekog velikog novca, ono, sad, nešto. Ali najugroženije osobe u mom srcu su osobe koji su izgubile, recimo, roditelje. Izgubile su brata, sestru, nekoga, ne može dalje da opstane. E to će neka biti moja blaga pomoć za neki novi početak, jer ono što je otišlo, to se vratiti ne može. E sad ću ja pokušati nekako ljude da dobrovoljujem, ne mogu ja njima pomoći puno. Ne možemo sad za neki određeni novac na doklad treći upravo, nego jednostavno neko misli na njega. Onda ljudi su, da ne ulazim u politiku, malo počeli gubiti povjerenje u ove nekakve, u ove one. Onda ću sam to uraditi i sam podijeliti na način kako ja to mislim. Ali naravno, to će biti zabilježeno. I to što sam ja rekao da ću raditi, možda i nepristojno, ali ovim putem sam ja htio da malo i... Ne samo svoje kolege, ne samo svoje kolege. Sve ljude koji pristojno mogu zaraditi, da pokažu malo empatije prema nekome kome u 15 sekundi nestalo sve. Ne zaboravi, Alja, da sam ja bio u 4 sata upravo tamo, kad je to se desilo. Ja sam putovao, trebao sam iz Splita da putujem za Njemačku, trebali smo da radimo neki nastup moj. Ja sam u 4 sata ujutru bio neki 17-18 km od Konjica prema Jablanici. I srušio se onaj, kako se zove, zemlja, ne znam, kamenje, i ostao je veliki prostor, u stvari prostor za auto. Ja sam tu prošao i otišao sam još jednu kilometru. Jesi znao šta se dešava, ne? Ne znam ja da ima mrtvi, ne znam ja da je to toliko opasno. I prođe jedan kilometar, možda dva, ajde sad, nema veze. Odjednom ispred mene sroljalo se pola brda. Sad ti više ne možeš proći. U jednom momentu sam skonto, ono, kiša je puštala, šta ja znam, šta ću ja sad, kako se vrat, ako se je počelo rušiti, ono, kuda sam prošao, slušao se, šta ću sad? Te ja brže se okrenim nazad, sreća nije se to srušilo, ostalo je onoga prostora. Ja sam s autom vratio do Konjica i kad sam se vraćao prema Sarajevu, pokušao sam da nazovem ljude, da to ujutro je rano bilo, ali pokušavao sam da nekoga nazovem. Pazite kakav je to nemoć. Mislim, ja pričam sad o mom doživljaju, nisam ja ništa loše doživio, evo ja samo sam vratio je. Ali pazi, u ta doba, u 4 sata ili 10 do 4, nije bitno, nema neca. Ne možeš nikoga nazvat. Božje davanje, nije mi jasno. Kiša pljušti, ta se neka brda slušala, a nemaš koga nazvat, ne radi onaj nec. Bože, dragi, šta je ovo ono, odmah pobištaš, jel kijametski dan, šta je ovo. A vraćaj se. Jedno, 300 do 500 kamiona šlepera sam vidio koji stoje. Zaustavili su ljudi, ono, već je neko nekom
u stvari ne znam da li je javio, ali su stali, parkirani su tu. Ja prvo za Sarajevo. Kad govore, nisam malo ovo spominjala mrtve, nego srušilo se ovo, srušilo se ono. Dragi Bože, rekao, ja sam prošao, super, mogao sam poginuti. Pošto sam osjetio taj komadić te nevolje, upravo je to mene nekako potaklo. Mogu misliti šta se desilo onim ljudima. Eto, pokušat ću to da uradim. Halal bilo. Evo, ovim putem ću iskoristiti priliku. Sve moje prijatelje kojima sam obećao, nekima sam možda i poklonio karte. Nemojte, molim vas, očekivati. Nikome neću pokloniti karte. Ako je ostalo karata, kupite karte. Ne kupujte meni, kupujte nekome drugom. Pogotovo oni koji žele doći na koncert. Tako da, onaj koke koji voli po čast traju, ovaj put stvarno neću niko po čast. Nadam se da se nećete ljutiti. Eto, to je moja priča.